Da, evo, čuli smo kao prvu numeru u muzičkoj kutiji pogrešan broj. Onako, svi smo uživali, jedna lepa, lagana stvar, što ako ja pred kamerom, naše kolege i gosti iza kamera. Dobrodošlice smo ti poželeli, mada ja mislim da to kada si ti u pitanju i ova televizija ne treba posebno poželeti, znaš da si ovde uvek dobrodošla, nego ću te pitati onako fino, kulturno, uljudno na početku kako si. Sjajno. Si dobro? Kratko i jasno, sjajno. Dobro sam. Tokom leta nisam se nešto posebno pojavljivala iz prostog razloga zato što su odmori, zato što ljudi putuju, odmaraju se i ja sam isto tako odmarala. I sad, pošto nailazi ovako jedna lepa radna sezona, snimit ću još, nadam se, još 2-3 spota i će biti zadovoljni. Znači, obradovat ćeš publiku sa još puno lepih spotova, znači o tom potom, dragi prijatelji. Ali ja moram da te pitam ovako nešto na početku što sam te pitala i u šminkernici. A to se mnoge drage dame pitaju. Kako je Ceca tako brzo dovela liniju u red? Pa ja mislim da je tu čisto genetska stvar. Uradila svoje. Meni nikad nije sklon gojenju. Ja sam se 15 dana do mesec i po na svoju telesnu težinu, na moju žalost. Zašto na žalost? Ceca bi volala da ima par kila više, jel da? Da, jedno 4-5 više. Dobro. Ne znaš kakvu sreću imaš, što ne možeš da se ugojiš. Pa malo čas sam ti rekla u šminkernici, pošto si počela tu temu, čini mi se da sam punija, mnogo bi lakše smršala. Aha, dobro, pa to ti tako samo misliš. To ti samo misliš tako. A kako ti je sinčić? Jel možda i to pomoglo da brže skineš kile? Zato što si trčala za njim ili kako to ovo? Pa nije on odmah trčao. U tome je problem, nego... A dobro, tačno da, ja sam sad napravila lapsus. Ništa. Ne vez, niste čuli ništa. Ne zbog sina. Sin je sjajan, sin je presladak, ja imam veliku pomoć mame i sestre i tako da ja teret novorođenog deteta nisam ni osjetila, mada su to i teški problemi, teške brige, slatki, pardon, eto moj lapsus. Dobro, lapsus za lapsusa. Slatke brige, slatki problemi i tu ništa nije teško kad je beba u pitanju, ali linija je onako stara i kao što rekao, daj Bože da dobijem 4-5 kila više. Dobro, pa eto, onda ćemo mi to da ti poželimo. Mada obično dame požele ono suprotno. Pa kao mogla bi kao malo da, ali tebi ćemo suprotno. Kaži mi, ne plače noću. Obično se mladi roditelji žale. Beba spava čitavu noć, leže kad i mi, znači negde oko 1 sat u noć. Budi se u 11 pre podne, svi sjajno funkcionišemo. Pa on je veliki dečko, više nije beba, on ima 9 meseci i 10 dana. Ala, vreme leti. 11 dan. Ala, vreme brzo prolazi. No dobro, dosta je vremena prošlo, relativno je to, jel da, kad kažemo da je puno vremena prošlo od izlaska ovog novog materijala. Zapravo i ne znam, mislim da se CD kada pojavio? Pa CD se jedno mesec dana kasnije pojavio od kasete. Znam da je kasnije nešto bilo, da tačno. Sjajno je prodat. Prodat je ceo tiraž što smo radili CD. Ja sam prezadovoljna i prezadovoljna sam kako me PGP RTS ispoštovao, to jest moj projekat. Jednostavno, sve je to urađeno na obostrano zadovoljstvo. Zadovoljni oni, zadovoljna ja. Najbitnije da si ti zadovoljna. Tako je. Kaži mi, ili ti gostuje neko na ploči? Na ploči? U kom smislu? Mislim od pevača, dakle, nema dueta. Nema dueta, ali ima mojih koleginica koje su radile na mojim pratećim vokalima. To je Goca iz TAP 011. Ja je ovim putem najtoplije pozdravljam i zahvaljujem joj se od srca. Ona je to sjajno uradila. Ani Bekuti, koju također pozdravljam i volim. Da ne zaboravim nekog. Mira Škorić. Mada se ona švercovala, nije baš pevala. Ona je samo otvarala usta. Ja i Bekuta smo se smijale čitavo vreme, ali nju pozdravljam. Dobro, znači nema ono... Neće mi zameriti one koje nisam pomenula. Znači nema dueta, ali ima puno tvojih drugarica, pre svega i poznatih pevača koji su gostovali, eto tako, čiji se vokali čuju, ali iza